Ratari u mnogim mačvanskim selima neće imati šta da uberu sa svojih njiva. Oluja praćena gradom i jakom kišom obrala je kukuruzna polja u Mačvi 3 meseca pre roka. Grad je padao 15 do 20 minuta bez prestanka. Oluja duvalo je, kršilo, nosilo sve pred sobom. Tako da, eto, šta će biti, ne znam, od kukuruza. 3 hektara i 75 ari imam. Od prinosa ne znam da li će biti i da li će biti šta da se vrše. Obišao sam matare, znači mladi kukuruz koji je postrano posejan, uglavnom je sa uništen. Bukvalno ja mislim da tu nije ostalo ništa. Jak vetar čupao je drveće, kidao grane, skidao crep sa krovova, pa od jutro smačvani saniraju štetu. Ako izgleda tornada tako, to je izgledala to. Znači, krenuli su oblaci neopisivi, to je, znači, skupljali se i na kraju je to krenulo kao udar nečega i onda je to voda krenula horizontalno, na 30 metara asfalt se ne vidi. Da je nemoguće da ovo izvali. Bilo opasno. Ovaj oraj star ovd 60-70 godina, sinoć ga izvalilo. Ja ne pamtim oraj da može negde da izvali. U nekoliko sela u opštini Bogatić grad je pričinio ogromnu štetu na voću, povrću i duvanu, kao i na ostalim kulturama. Pa vidi se da nema ništa, da je uništeno skroz. Evo imali tamo i paradajz, od gradnice nema nik ništa. Onaj hektar tamo što je pod kukuruzom, ja mislim, neće biti ništa. Jer taj da je zahvatio baš to. Ovo je isto totalna šteta, mislim, neće ovo mogu ništa. Nevreme je sinoć nosilo krovove, kidalo strujne kablove, pa je u nekim mestima satima bio prekid u snabdevanju električnom energijom. Oluja noćas pokidala kablove i nema struje celu noć. Narednih dana poljoprivredni proizvođači i vlasnici građevinskih objekata koji su pretrpeli štetu usled elementarne nepogode moći će istu da prijave u zgradi opštine do četvrtka, nakon čega će se znati i prave razmere nevremena koje je pogodilo Mačvu.